Zorane. Što manje? Ništa manje. Zahvaljujem. Moj život nekako je emocije, a ja bez emocije ne mogu. Tako živim, to me vuče. Čim imamo još poneku crnu, pored ovih belih, znači ima još malo emocije. Da, ima još, a, bit će ih. Ja sam to osjetio i ovde i napisao, što vidim ja pišem. Osjetio sam tu emociju i za vreme utakmice ova koju smo dobili. Hvala ti što šalješ se takvo raspoloženje. Hvala ti što imaš dobre momke, što se dobro radi, što mi izgledate kao jedna podnođena porodica sa vama Vukovima, tako da sve ide dobro. Zahvaljujem, lepe reči. Pa mi baš hoćemo da budemo porodica jedna proširena i da na neki način to prenesemo. Vi ste prvi koji to, eto, prepoznajete na, i čak to kažete, sigurno se da ima još ljudi. Nama je to ideja od početka, liga je krenula, duga je, mi ćemo svakako dati sve od sebe. Ja se jako radujem ovoj utakmici za dva dana. To je prva zvanična ovde i tako dalje, ove sezone. Mnogi od njih će, pa i ja, debitovati u zvaničnoj utakmici pred publikom u Pirotu. Nadam se da će biti publike, nadam se da će neko još prepoznati i otići iz hale sa tom pozitivnom emocijom, a rezultat ćemo vidjeti. Samo da ne bude vidjeti tu nekih, ne znam, mogu ovi, ne mogu ovi, i tako dalje. Da slobodno ljudi dođu, a onda ćete vidjeti kakva je pirotska publika. Ne, ne sumnjam, ja to znam jako dobro, ali kažem, očekujem da će biti, čini mi se da će biti okej, jer ovo koliko pratimo, dolaze ljudi, tako da, zašto bi bilo u Beogradu drugačije nego u Pirotu? A i zaslužili ste da posle ove pobede na polju, pobeda je, da dođu Pirotčanci da vas ispoštuju. Lepo, eto, hvala još jednom, a nadam se, ja sam i onim prvim obraćanjima govorio da sam ubeđen da će imati nešto dobro i kvalitetno da se vidi, tako da očekujem da će što više ljudi biti sa emocijom koju imate vi, da ćemo to preneti. Vremena su malo teža, ali ćemo dati sve od sebe. Garantujemo da ćemo se boriti, rezultat dolazi. Mi nismo došli za jednu utakmicu, ni za dve, ni za tri, nego smo došli na jedan duži period. Da deo života ovde ostavite. Da to jedan deo obeležimo i svog i da možda pomognemo nekom drugom. Napredak? Napredak, vrlo ozbiljna ekipa. Mi smo igrali onu jednu prijateljsku, gde smo mi dobili, ali to baš ništa ne znači, kao što smo tada rekli. Oni imaju dva igrača nova u rosteru od tada, vrlo konkretna, jednog centra i pleja starijeg su vratili, tako da oni su sa Čačkom odigrali izuzetnu utakmicu, do tri minuta pred kraja je bilo tri razlike, imali neke šuteve, atipična ekipa bez klasičnih, imaju jednu peticu, ali opet kažem, naše ideje su jasne, mi ćemo probati da igramo ovo što mi najbolje možemo i nadam se će to biti dovoljno. Ovde nisam video neke igrače večeras, nisam video Vranića. Vranić ima neki problemčić, trenutno zdravstveni, ali nadamo se... Samo da nije. Pa eto, ne znam, mislimo da nije, bio je pre podne, očekujemo da je, da će biti okej. Ekipa je, sve ostalo je tu. Ostali su tu, imamo malo Ogije, Ignjatović, imamo neki kontakt i tako dalje. To će nas, nažalost, pratiti čitave sezone, tako da probat ćemo da bit će tu i mlađih igrača. I to je inače bila, ja sada mogu da kažem, mi smo igrali sa 10 i sa 11 igrača. Nažalost, ova prva dva kola, nismo svlačili mlađe igrače koji to i zaslužuju, jer je, ne znam, u gimnaziji ima 4 odelenja, u ovoj 5 odelenja, koji su u izolaciji, da ne bih smo došli u situaciju da ne igramo uopšte, tako da u subotu će se svlačiti mlađi igrači, tako da šaljite, to je još jedan poziv za publiku da dođe da vide. Šaljite nam i u subotu emociju da se radi. Svakako. Neka se sreće. Na zdravlje. Sve najbolje za vas. Puno hvala. Prijatno.